Dakle, pratite emisiju Kod Vajferta i sa nama u studiju su naše naredne gošće. Vidjet ćete i ovu zahvalnicu koju je dobila naša koleginica Violeta Jovanov-Peštanac, koja je sa nama u studiju. Dobroveče, dobro ti nama došla. Dobroveče. I da kažemo naša, ali tvoja gošća, Pava Novakov-Čabrilovski. Dobroveče vama, dobro bi nama došli. Vi ste zapravo srž ove naše priče i zašto smo pozvali Violetu. Mi smo već pričali o tome u našoj informativnoj emisiji u Vescima, ali ovako da pričamo sad malo naširoko o jednoj lepoj nagradi koja je upravo danas uručena u Novom Sadu. Tako je, u Skupštini Vojvodine. Pa skoro ima sat i po vremena kako smo se vratili u Pančevo, onako utisci još nisu sređeni, ali sam onako prilično oduševljena kompletnim utiskom i uopšte nagradom, jer misija OEBS-a se potrudila da obezbedi stručnu literaturu za svakog novinara praktično. Ajde da kažemo šta je nagrada. Znači misija OEBS-a. Odnosi zbog čega je nagrada? Zbog jednog priloga koji je u junu emitovan na Radio Pančevo. 30. jula konkretno. I u obrazloženju zapravo komisiji piše da je to prilog. Tema zapravo kompletnog konkursa je bila vrlo specifična. Uloga žena u ostvarivanju prava nacionalnih zajednica. I mi smo napravili prilog koji se bavio malo politikom generalno i koliko su žene zastupljene u politici kod nas. Pa smo malo analizirale kako nam je stanje u našem parlamentu, kakva je situacija bila unazad od uvođenja višestranačja do danas. I onako interesantno je da smo shvatili da ne zaostajemo mnogo za onim nekim propisima koji su tada važili, koji danas važe. Tako da smo mi u parlamentu manje više uvek imali do 30% žena. Ali tek kad smo krenuli da sagledavamo iz tog ugla koliko je bilo recimo pripadnica nekih drugih nacionalnih zajednica, shvatili smo da ih skoro uopšte nije bilo ili ih je bilo jako malo. Evo, ovaj put mi imamo u parlamentu 24 odbornice, od toga samo 3 su pripadnice nacionalnih zajednica. A onda nekom dubljom analizom shvatili smo da nikada, na primjer, nije bilo Rumunki ili Romkinja. Tako da je onda tu Pava nekako uskočila kao neko ko se jako trudi da prikaže pripadnike svoje nacionalne zajednice u totalno drugačijem svetlu. I malo smo pričale i shvatile u stvari da ona može da bude zaista jedan onako dobar predstavnik i da nam ispriča svoju priču. Šta je to ono, Pavo, što ste ispričali upravo u tom prilogu? Evo da kažem našim gledalcima, možda ko nije uspeo da čuje još u junu te priloga, ali dobro, imaće prilike čuje, pretpostavljam, na Radio Pančevu. Jasno, prilog je išao na Radio Pančevu, a imali smo neka pitanja na koje sam ja davala odgovore i iznela svoje mišljenje koliko su žene u stvari zastupljene. Ili ne zastupljene. Ili ne zastupljene, upravo tako, upravo u javnom i političkom životu. Pre svega zbog rodne ravnopravnosti i izražene intuicije u prepoznavanju i rešavanju problema. Kao Romkinje, pripadnice romske nacionalne manjine, želim da učinim sve što je u mojoj moći za svoje pripadnike i da pokušam na neki način da prevaziđemo stereotipe i predrasude i s ponosnom istaknemo da smo Romkinje. Da li ste uspeli u konkretnim, na primjer, akcijama, da tako kažem, konkretnim koracima? Pa znate kako, malo teže. Malo teže, jasno. Nailazimo na puno prepreka, ali ako se udružimo, pokažemo entuzijazam, energiju i istrajnost, možemo. Ali dobro, tu je i Violeta i ostali novinari koji upravo koriste ovako nešto da široj javnosti prikažu nešto što se dešava oko nas, u našem društvu, da možda ne prepoznamo. Koliko je bitno za tebe kao novinara da si prepoznala upravo ovakvu jednu priču i da si prenala dalje? Pa jeste, zato što je u ovih 7,5 godina od kako sam ja deo ovog našeg kolektiva, ja sam se bavila rodnom ravnopravnošću i pitanjima žena, ali nikad nisam razmišljala o tome da posebno izdvojim probleme pripadnica nacionalnih zajednica, jer sam mislila da žena u svim sredinama i bez obzira na nacionalnost ima iste probleme. Međutim, zbog potreba ovog konkursa, shvatila sam zapravo da se pokazalo da pripadnice nacionalnih zajednica imaju možda i veće probleme, jer one moraju prvo da prođu neku fazu i da se kandiduju u nacionalne savete prvo, a da onda iz nacionalnih saveta budu delegirane u neke druge institucije na kojima se donose bitne odluke vezane za položaj žena.
I recimo misija OEBS-a i Kancelarije pokrajinskog ombudsmana između ostalog i zato je došla na ideju da raspiše takav konkurs, da vidi uopšte i kakvo je raspoloženje generalno ljudi u medijima. A ono što smo mi danas u Novom Sadu mogli da čujemo, a i ove slike koje gledate jesu zapravo neke onako beleške sa današnje dodele. Mi smo mogli da čujemo, i to se i pokazalo na osnovu priloga koji su došli na ovaj konkurs, da su zapravo lokalni mediji ti koji su zapravo nosioci ovakvih priča. Priča koje na nacionalnim medijima ne možete da pronaćete. I onda je poruka možda i duplo veća i značajnija, jer zapravo smo mi na taj način i pokazali da zapravo lokalni mediji imaju upravo tu afirmativnu ulogu u javnosti, da mi recimo svuda oko nas u društvu imamo veoma uspešne žene koji su potencijal ovog društva, a možda uloga nas medija jeste u tome da ih malo više promovišemo, malo više afirmišemo kako bi ih možda i muškarci u našem društvu prepoznali kao ravnopravne partnere. A s druge strane, kao što rekoh, nacionalni mediji se takvim temama ne bave i onda samim tim lokalni mediji u svojim sredinama moraju da pronađu prostor i za takve teme. Upravo se govorimo u svetlu predstojeće privatizacije i tako dalje, lokalnih medija. Svakako. A upravo evo ovo o čemu si pričala, da li je Pava upravo taj pravi primer toga da kroz jednu ženu možemo da pokažemo koliko one rade, šta one rade i koliko zapravo mogu mnogo da kažu o svom narodu ili manjini koje pripadaju. Mogu. Ja sam imala tu sreću da zbog dobre saradnje sa Udruženjem građana In Medias Res upoznam pripadnice različitih nacionalnih zajednica i tako sam ja prvi put i kontaktirala sa Pavom predno 3-4 godine kada smo pričali o onome čime se ona bavi pri In Medias Resu. A onda smo se slučajno sreli kod kozmetičarke, pa kako ono priča, obično ženska ide jeste. Onda shvatimo kako ona meni itekako jeste sagovornica, jer je uspela u ovo turbulentno i krizno vreme i da podigne 2 dece, i da razvije svoju firmu, i da zaposli druge neke žene, i da njima obezbedi egzistenciju, što ni malo nije lako bilo kome, a pogotovo pripadnicima neke druge nacionalne zajednice. Ono što je meni posebno drago, stalno radi na svom obrazovanju. Tako da nek priča malo i Pava o tome, neka se hvali da ne bude nešto ono što nas zanima svakako. Da, jer koliko je, na primjer, vama, koliko pomaže, na primjer, nacionalnim manjinama, zajednicama ili ostalim upravo ovakve priče i kada novinari izađu u javnost upravo sa tako nečim? Ja se iskreno nadam da će mi ovo biti jedna svetla tačka, jedna smjernica ka daljem radu. Ja pokušavam zaista da stavim akcenat da jedino obrazovanje može da žene, u stvari društveni položaj Romkinje jako spadaju u najugroženiju grupu. Dvostruko diskriminisano i kao žene i kao Romkinje. Jedino obrazovanje, ako se stavi akcenat na obrazovanje, znači njihova ekonomska zavisnost olakšat će njihov položaj i u gradu i u Srbiji, u društvu generalno. Koliko su onda pripadnici nacionalne manjine, odnosno nacionalne zajednice, spremni na obrazovanje, spremni na rad, spremni upravo na tu pruženu šansu? Ili je to ono na čemu vi zapravo treba da radite? Upravo to. Ja pokušavam da im predstavim da samoupornošću, istrajnošću i čvrstom odlukom mogu da dođu do nekih rezultati i uspeh su neminovni. Znači, samo treba istrajati. Znači, mogu ličnim primjerom da pokažem kako jedna žena može da napravi svoju neku životnu priču. Mislim, ovo je priča koja može da oslika celo naše društvo, zar ne? Upravo tako. Upravo tako. Pava igrom slučaja samo bila onako glavni lik u celoj toj našoj priči. Bila je prvo raspoložena, to moram da se zahvalim jako i ovako javno, bila je vrlo raspoložena da se uključi u naš razgovor. Ja sam razgovarala i sa nekim drugim pripadnicama nacionalnih zajednica, ali nisu baš bile toliko spremne da javno pričaju o svojim problemima. A ovo, bez obzira što recimo ovaj konkurs bio vrlo specifičan i vezan isključivo za žene u nacionalnim zajednicama, meni je drago što ću ja i kao predstavnica naše kuće imati priliku da učestvujem i to je zapravo to studijsko putovanje 4 dana na Paliću, na nacionalnoj konferenciji, gde će biti sve važne žene u našem društvu i iz okruženja. Reč je o donošenju ženske platforme za razvoj Srbije do 2020. godine, gde na jednom mestu pokušavaju da okupe
sve žene u našem društvu koje su po bilo čemu poznate u svojim profesijama, gde su se ostvarile i dokazale, kako bi se napravila ta neka široka koalicija koja bi trebala u narednih 6 godina da donese ključne neke promene. Jer na tom paliću su se već dešavale i donosile ključne odluke. Već 2000. godine su se žene Srbije okupile i tada odlučile da će delovati u 6 različitih pravaca, pre svega usmereno na politiku, sindikate i obrazovanje. 6 godina kasnije, 2006. su se žene opet okupile sa idejom da žene uđu u Evropu i tada su čak bile ispred mnogih naših političara i donele opet neke bitne poruke i bitne odluke i ja se nadam da će tako biti i sada na Paliću ova 4 dana. A to je donekle bitno i za nas iz medija, ali isto tako i za žene, jer će se dosta govoriti i o položaju žena u našem društvu i na koji način bi strateški trebalo da se cijelo naše društvo razvija, a da žene budu ravnopravne članovi tog društva i da budu aktivno uključene uopšte u razvoj cijele naše Srbije u svim tim sferama gde, ali doduše priznaćete i sami svuda škripi. Tako da bi svuda trebalo da daju neki doprinos. Sad ono što mene zanima, koja je vaša uloga u In Medias Resu? Šta radite vi? Koordinator sam za očuvanje romskog jezika i zaštitu romske kulture. Pava je možda malo skromno, ja ću reći, uključeno je dosta i u prevođenje sajta Doma zdravlja na romski jezik, što će biti jako važno za pripadnike romske nacionalne zajednice, a bila je uključena i u razne manifestacije, kao što je i FAMNAZ i kao što je proslava Dana Roma zajedno sa bibliotekom. Proslava Dana materinjeg jezika. Učestvujemo, radimo projekte. Znači, ne samo to, tek će da bude, verovatno. Tek će biti, ja se iskreno nadam. Jasno. To će se taj glas dalje čuti. I ono što sam teo da također kažem i za svakog uspešnog muškarca, stoji još uspešnija žena. Je li tako? Bi trebalo, a možemo da kažemo i da... A može, eto, vidiš, onda ide, da. Čekaj, i po novom, ne mora ni da postoji uspešan muškarac ako žena želi da bude uspešna. Jeste to tako, ali ja moram da kažem da zapravo kruna nekog mog ličnog onako angažmana i podsticaja zapravo jesu moja deca i moj suprug. Znači, porodica je nešto, ako vi imate u svojoj porodici utemeljenje i podršku, možete mnogo da postignete. Pavel, pravu, Violeta. Pa jeste, ja moram samo da dodam da sam ja samohrani roditelj 2 dece. Što je još bolje, da, i mislim što je još bolje. Što znači da eto da se može. Teže. Da se može. Da, teže, ali se može. Recimo da je možda teže. Moja ćerka je 1. godina studija, pedagogija, mlađa je 5. razred osnovne škole. Tako da, eto. Odlično, hoćemo dobijeti još neke... nagrade. Violeta, molim te. Problem nas novinara je zapravo što mi svi radimo i nemamo vremena da pratimo konkurs i nemamo naviku da proveravamo svoj rad pred nekim nepoznatim ljudima, a možda bi trebalo. Jer evo, ovo je sad pokušaj bio zašto da ne, bila je zanimljiva tema, nismo okasnili sa rokovima, poslali smo letos i iskreno i zaboravili smo da smo poslali. I onda kad je stiglo obaveštenje, prija ta potvrda, zato što to jeste nagrada i za naš neki timski rad, jer ovo nije samo moj rad. Ja jesam radila, što se kaže, na samoj temi i u pronalaženju sagovornika, ali ipak mi imamo tu i realizatore i montažere, tako da su tu Nemanja Terek i Dejan Sredić odigrali jednako važnu ulogu. I prosto sve ovo prikazuje i našu kuću u malo drugačijem svetu. Naravno, sve više i više naše kolege što se radi, što sa televizije, dobijaju priznanja u Srbiji upravo po određenim segmentima. Pričat ćemo naravno još. Ja bih voljela samo, evo, Pavi, da kažem, da bude što više žena kao što ste vi. Mislim da onda mi nećemo da imamo mnogo velikih problema. Hvala. Hvala vam što ste nam došli danas obe u studio i da se sad odmorite malo posle Novog Sada i posle obaveze koje su trebali tokom čitavog dana. U svakom slučaju hvala što ste me nas pozvali. Malo je neuobičajen termin. Ja obično svoje slušalce pozdravljam sa dobro jutro, ali evo prilike i da im poželimo i dobroveće i laku noć i da ih pozovemo da budu i uz program Radio Pančevo u jutarnjim satima. Sutra ujutru se vidimo, pijemo kafu prvo jutarnju i krećemo sa jutarnjim programom. Eto, koleginice već se... Druže se i uveče i ujutru, pa to je ovdje jedan timski rad. Naravno. Hvala vam puno što ste bili, hvala vam mnogo i idemo dalje, je li tako, Zorana? Jeste mala reklama, pa da, onda ćemo uvesti naše dragi maketare u studiju.
stop.